Milena Rakić nedavno se vratila iz Kanade, gde je 6 meseci legalno uz kontrolu lekara koristila ulje kanabisa. Ova žena koja je 35 godina radila kao hemičar na istraživanju novih lekova u Galenici, tvrdi da joj je ulje kanabisa pomoglo da zaustavi karcinom. Kada sam došla, otišla sam kod lekara alternativne medicine ili family doktora. On mi je dao saglasnost da mogu da uzimam jer na osnovu moje bolesti. Otvorili su mi tu karticu, skenirali su mi pasoš i otvorili su mi karticu identifikacionu i ja sam sa tom karticom normalno dolazila i uzimala onoliko koliko mi treba. Udruženje IRKA okuplja više od 2000 ljudi koji se, kako tvrde, uspešno leče uljem kanabisa. Za sada ga kupuju ilegalno, uglavnom u inostranstvu ili kod nas na crnom tržištu. Ja sa 50 i kusur godina mene stavljaju u koš da postanem kriminalac i trenutno jesam. Zato što su mi našli biljke koje više nisam imao novca da kupujem ulje i počeo sam sa uzgojem. Zadnji put kad se ja nabavio bilo je 530 eura, 10 ml. Osim što se zalažu da se u našoj zemlji odobri upotreba derivata kanabisa u medicinske svrhe, ovi ljudi smatruju da bi uzgoj pod kontrolom države bio deo rešenja koji bi obolele izveo iz domena kriminalaca. A radi se o tome da lek zapravo može da košta koliko to seme, malo zemlje i vode. Dakle, da mogu samo ja da koristim lek koji ja proizvedem, a ukoliko postoji višak, da država odluči da li će taj višak da da nekom ko nije u mogućnosti da gaji ili da ga baci. Smatramo da imamo apsolutno sve dokaze koji su potrebni da bi se, samo treba ih pogledati, samo čekamo da nas lekari pozovu da pregledaju nalaze ljudi koji se ovde nalaze i mnogih drugih, ništa drugo. Mi samo ih molimo da nas saslušaju, da nas čuju i da nam pomognu da se uspešno leči. U Ministarstvu zdravlja nam je rečeno da ne žele da komentarišu razne inicijative o ovoj temi, dok radna grupa koja je formirana tim povodom ne donese konačne preporuke u vezi sa eventualnom legalizacijom ulja kanabisa u medicinske svrhe. Inače, medicinska upotreba kanabisa dozvoljena je u više od 10 zemalja Evropske unije, Kanadi i oko 30 saveznih američkih država.